Ako napustite srednju školu kao ja, imate samo dve opcije. Jedna opcija je da postanete rob, druga opcija je da postanete poslodavac. Ja sam bio 5-0 u prvoj godini srednje škole i onda sam shvatio nešto. Ako budem nastavio da idem još 3 godine u školu, dobit ću parče papira s kojim ću naći posao za 650 evra. Ili ako nastavim na fakultet, postaću inženjer sa platom od 1000 evra za 24 godine. To po meni nije život. To po meni nije nikakva budućnost za ljudsko biće. Rob si onda ako radiš za 500 evra najteže fizičke poslove. Radiš kao smećar, da čistiš ulicu, da čistiš govno u vodovodu i kanalizaciji, ili da lopataš šljunak na građevini. I nije problem što ti poslovi postoje. Problem je jer ti poslovi su podcijenjeni i nedovoljno plaćeni. I nije da nema para. Država namjerno drži male plate po zakonu, jer to odgovara velikim kapitalistima i stranim firmama. Jeftina radna snaga jednako je veliki profit. A oni koji donose te zakone, oni su na vrhu lesvice i drže milione u svom džepu, dok jadan narod sklapa kraj sa krajem. I onda sam sebi rekao, ovo nije život, ja ću morati da se za njega izborim. U kasnim 15. sam se prijavio da radim u Voltu. U ranim 16. sam zarađivao 150.000 dinara mjesečno, više nego moji profesori iz srednje škole. Radio sam 12 do 16 sati dnevno, na biciklu od 2000 evra koji sam uložio. Radio sam po snijegu, po ledu, po najvećim pljuskovima, po najvećim olujama, gdje auta kližu sa puta i gdje se stavova čupaju iz zemlje, a ja na biciklu. I svaki dan u saobraćaju, na stotine puta sam malo da izgubim svoju glavu. To je cena koju sam morao da platim za novac. Jeste da je Volt bolje plaćenije od većine poslova u Srbiji, ali je mnogo opasniji i mnogo teže zaraditi. Po zakonu moraš imati 18 godina. Mene je naput generalni menadžer Volta za Vojvodinu uhvatio i pitao me koliko imam godina. Ja sam rekao, ulaži 18. Ukupno sam radio 18 mjeseci. Za to vrijeme sam promijenio 7 guma i potrošio 1000 evra na popravke. Radio 4 dana zaredom po 17,5 sati, bez jedne pauze spavao samo 6 i za ta 4 dana sam mogao zaraditi 500 evra. I svaki dan sam rizikovao život. Ali to je sve bila cena koju sam morao da platim da ne bi bio rob na minimalcu. Moj prvi plan je bio da otvorim svoju počinkarnicu, svoj biznis, Index Sandwich, roštilj. I ako bi taj biznis uspeo, i ako bi imao radnike koji rade za mene i svi radnici bili pošteno i zaslužno plaćeni, niko ne bi bio iskorišćavan za 500 evra. U životu sam naučio da se moraš snaći. Niko ti neće dati nikada šansu, moraš je napraviti sam. Ako se ne snađeš, život te pojede. Ako se snađeš, makar se iskopaš nekako. Volt me je naučio više nego škola. Kiša me je naučila više nego učionica. Ulica me je naučila više nego profesor. A razlog zašto vam ovo govorim jeste da podelim svoju životnu priču. Ne da postanem poznat niti slavan, već da i drugi čuju ono što imam da kažem, da drugi čuju moj glas. Da neko shvati da se iz ničega možeš izvući i da neko ko sluša ovo dobije snagu da krene sopstvenim putem.